Oko 12 časova danas u ulici Evrejskoj, zgrada broj 12 na trećem spratu, buknuo je požar u jednoj posobnom stanu. U stanu su bile majka i ćerka koje su brzom intervencijom vatrogasne jedinice iz Pirota, kasnije su došli iz Dimitrovgrada i Bele Palanke, uspeli da izvuku osobe iz tog stana. U drugim stanovima, s obzirom da je vetar nosio dim ka gornjim stanovima, bilo je dosta dece, majki, tako da su pripadnici vatrogasne jedinice, pripadnici policije, iz hitne pomoći uspeli da sve stanare izvuku iz stanova, da ih spuste. Bilo je dosta uzbuđenja, suza, straha, međutim situacija se polako smiruje. Tu je gospođa čiji je izgoreo, vidite ju u ovom crnom, tu su njihovi komšije. Za sada je situacija primirena i rekli bi zahvaljujući pre svega ovim ljudima koje vidite ovde, situacija je, stanje je sada daleko mirnije, daleko bolje. Niko od zvaničnika još uvek ne želi da govori. Sigurno da će se ispitati i razlozi zbog čega je došlo do požara. Kažu da je u kuhinji bio razlog, ali o tome mi ne smemo i nećemo. Tu su i pripadnici policije, vatrogasne jedinice, tu su naravno novinari. Hoćete mi kažete koju reč, izvinite? Ja vidim da ste se vi tu zaista požrtvovano ponašali i uspeli da spašavate ljudi. Recite mi nešto, molim se. Nećete. Kažete mi da nećete, ali svaka vam čast. Ste povređeni, imate ovde povredu neku. Hvala vam, gospodine, izvinite. Ovim čutanjem ste mi sve rekli. Svaka čast. Sve vas razumem. Evo, to je jedan od heroja danas, ljudi koji ovde mnogo pomogao. Zaista, ovo što smo videli danas, to se retko do sada viđalo.